Ovo je prilika možda za pregovore sa Radovanom ili Ratkom Mladićem. Da li ste pokušali da stupite u kontakt, pošto evo, nema šanse da nešto učini? Ja sam vojnik koji ne pregovara. Ja izvršavam naređenja, drugi pregovaraju. Zar sa zločinicima pregovarati? Tako grizuo puk. Imam prostor da je zarobljeno oko 50 u dalekoj zemlji okova. Topovi različitog kalibra, haubica, oklopnik, protivavionski, minobacača. U svakom slučaju, embargo na oružje je peti korpus ukinuo sam sebi. Agencija za istrage i zaštitu u poslepodnevnim satima predat je u nadležno tužilaštvo BiH. Dudaković je prilikom ulaska u zgradu državnog tužilaštva bio vidno raspoložen i mahao je okupljenim novinarima. Njegova dvoka... Uključim u pozdrave. Gotovina je rekao da nema osnova da Dudakovića terete za bilo koji zločin. Istovremeno, Dudaković je za Slobodnu Dalmaciju izrazio zadovoljstvo što su Gotovina i Markač oslobođeni u Haškom tribunalu, te što je vojno-policijska operacija Oluja Hrvatske vojske okarakterisana kao legitimna. Jednom je general Talić rekao da se nikad neće spojiti 5. i 7. korpus, jer mu to ne da 1. krajiški korpus. A ja sam mu odgovorio, to je tačno i zato ćemo mi uništiti 1. krajiški korpus pa ćemo se spojiti. Da sutra, kad se formira ova brigada, kad elektrika bude elektrika, a ne obrazaje, kad vi svi borci budete na svojim radnim mjestima, da isto se ovako družite, poštujete i uvažavate. Samo tako ćemo mi biti skupa svi zajedno. Jer i posle rata je rat. Dušmani moja ljube, ali ne znaju. Čekali smo ovaj dugo, ali napokon smo se izgledali. Najbolji sinovi kraj, mi danas pišemo istoriju Bosne. Voda duboka.